dragi naši, eto ga. Mi polako krećemo, mama se već hoće obuniti. Da, pa malo. Da, idemo kod bake. Kod bake tu najvjerojatnije biti pauza. Pa ćemo onda... Da, budemo. Čekaj sad, da im podijeti. Odnosno nama, baka vjerojatno ostavila za malo, nešto? Da. A tu kad smo došli? Pa može, aha, joj, da, možemo ići, da. Eto, pomalo se vraćamo nazad. Bilo nam je sve ukupno lijepo, uživali smo. Da. Eto, to smo morali imati u petak, da nije, eto, ponavljam, centar i naša susjeda i te prijave anonimne. A mi ćemo probati podatvarati sve i reći ćemo odmah u centru da mi se ne zove. Da vam se ne zove bez, radi bezvezne gluposti. Ja nisam, budem iskren, nisam dijete napravio ili Gordana ga nije rodila da bi se mi na djetetu iživljavali, nego smo dijete mi isključivo napravili da nam bude podrška u nekim stvarima kad nam je teško, da nam je ono podrška njoj i meni i da imamo se o kome brinuti. Ja sam eto od uvijek želio svog bebača i sklon sam bebama i uživam u bebinom odrastanju, pogotovo pored vlastitog sina, tako da eto, nama prijave ne treba, a to što je neko živčan i to što je neko, ona svaka ta osoba koja je nas prijavila sad ovaj put, nebitno, susjedi, ova dole ispod nas, bilo tko, kome, to ćemo se vratiti. Mislim da susjedi nisam, susjedi kao susjedi. Ne, ja sad govorim realno, nebitno ko. Nebitno, sad neću imenovat ljude, ali ne znam ko je, ali kogod da je, to se sad tiče sve. Jedino možemo pretpostaviti ko je za sad, dok ne dobijemo. Ali... Ali žalosno je, to samo žalosno. To hoćemo reći. Jako žalosno. Imate naš Instagram, imate sve. Imate sve, mogli ste se javiti, mogla se i ova dole. O dole javit ću i... Kako znam, slat prijetiće poruke SMS-om da će ona ovo, da će ona dinut protiv nas pritužbu, da će ovo, da će ono, tako mogla i to reći. Ja imam danas loš dan, molim vas ili odite baki ili odite negdje u grad, ja ne mogu čuti plać malog djeteta. Tako da, eto, nije mi danas dan, sve se ko ljudi možemo dogovoriti. Jednostavno, eto, ne znam, a ako je to da moramo bježati iz vlastitog stana, kojeg sam ja od drugog mjeseca, trećeg, uređivao, znači postoje videi gdje sam ja sam, bez ičije pomoći, uređivao, farbao, gušio se u tom stanu. Susretao sam se s uljenom bojom. Ja ju u životu nikad nisam skidao. Nikada. Možda jesam vidio uljenu boju po bolnicama i to, ali nisam znao princip uklanjanja sa zida. Znači, nisam znao tada to da se susret. Ako sam se ja u toj kući, u toj kući na guto kemikalija i toga svega će te Boga samo malo. Znači, a može bi da ovaj, ako sam se ja budi iz meni malo sam tad u kadru ovaj, ako sam se ja u kući na guto kemikalija svašta nešto, onda ja se duboko izvinjavam svima. Ja, ona je samo došla po stvari kao ono, došla kao, ajmo tako reći, po izvidnici. Meni to stvarno ne treba.
nije to u redu. Da sam tu kako ću vidjeti. Šta se zbira? Ok, da, tu smo ali. A te mobita, samo malo čekaj, možda mu treba mi svijetlo palijače. Samo malo. Samo, hajde. Ljudeki, samo sekundu. Eto, sad smo malo bolje. Nadamo se da se vidimo, vidimo se. Da, znači ja sam se u toj kući nagutao zraka. Nagutao sam se svega. To morate shvatiti. Nagutao sam se svega. Pogotovo onog dijela gdje je bila uljana boja, da ponavljam, ja nikad u životu se tako neće nisam nagutao. Naravno, Gordana tada kad sam ja bio u tom dijelu nije mogla biti prisutna zato što je bila trudna i zato ja sam je odminio. A da će mi se sad neke stvari pripisivati nešto, ne. Tako da, eto, žao mi je, ali eto, tako je kako je i to će se morati rješavati. Da, Ivan, opravi se. Tako da, eto, ne znam šta bi čovjek više na to sve mogao reći, ali eto, tako da, nek se ta osoba sabere i nek vidi šta je sada učinio. Naravno, neće biti ničeg strašnog, ali da ćemo mi u centru navest stvar kako stoji, navest ćemo i to je tako kako je. Eto, tako da se to javno i dobro zna. Mi ćemo je sad tako malo u nekim stvarima vratiti. To što ona čini nama, to ćemo mi činiti njoj. Pa dok ona bude zvala policiju, zvaćemo je. Dok bude ona centar zvala, zvaćemo je ime. I to će biti delikatesa naše kraje i naše ulice. Tako da se to zna. A ne da ona, ko dola je ko zadnja, moružba šuti i smije se. I iće se na policiju da se razvrgne stvar oko struje. I to je to. A mi se ljudi...